i za neke stvari. Da, meni to smeta, iskreno ti kažem, ona, ne može, Milane, brate, ako je šorc napravljen, ako je šorc napravljen, evo moram da pokažem. Ako je šorc napravljen, znači, ne, moram da pokažem. Ako je šorc napravljen ovako, ovako da se nosi, ne može šorc da se zavrne jednom ovde i da se podigne i ovako da se nosi. Tako, tako ne, meni to, meni je to i da se vide se ovaj, ovde su ljudi, muškarci, ne može majica dovde, ide, majica, evo, evo ovo majica, evo ovako majicu nosi. I kad digne ruke. I kad digne druge, ispadaju tu, o, mislim... Pa presukla